Usudio se na nemoguće, ali nikada nije zaboravio dete u sebi I nije prestao da se igra. Jer život je pokret, a on se pokretom bori protiv prolaznosti, trudeći se da iskaže sve što osjeća. Miloš Sofrenović, izvođač, koreograf, reditelj I selektor festivala, školovao se u oblasti plesa I koreografije na prestižnom Laban konzervatorijumu, radio sa brojnim svetskim koreografima, dobitnik je značajnih međunarodnih stipendija, a njegovi komadi prikazani su na festivalima u Njujorku, Londonu, Edinburgu, Beču, Istanbulu, Singapuru, Stokholmu, Gracu, Beogradu, Novom Sadu, Zagrebu. Najčešće izabira solo formu, koja, kada je reč o plesnim formama konceptualne prirode, predstavlja krajnje zahtevnu jednu od najsmelijih stvaralačkih zamisli. Njegove vizualne metafore govore o jednoj višoj realnosti, a on, poput mistika, neumorno traga za onim što se nalazi izvan tela pokreta, izvan emotivnog I intelektualnog, onim čudom koje drži zvezdani svod I naše snove, poput čuvenog dirigenta Furtwänglera, o kome su pisali da uspeva da prenese publici ono što se nalazi izvan nota. Miloš Sofrenović misli, osjećanja I reči pretvara u pokret, ali duboko veruje da su reči ogledalo nas samih, na koji način se njima služimo I šta rečima želimo sačuvati od zaborava. U Centru za kulturnu dekontaminaciju uradili ste projekat koji je tebi otvorio vrata jednog potpuno novog sveta. To je priča koju moraš da nam ispričaš. Ja, jako mi je drago, zapravo u ovom prostoru se sada nalazim tačno posle 15 godina. Od tog presudnog trenutka je za moj život I za moju karijeru. To je Sonja Vukićević, autor projekta po motivima Kafkinog procesa. U vrlo turbulentnim 90. godinama, znači projekat je 98. premjerno izveden I igran tada na redovnom repertuaru Centra za kulturnu dekontaminaciju. Divni domaćini Centra za kulturnu dekontaminaciju I opet slavimo još jedan jubilej. Oni ove godine slave 20 godina svog postojanja, što je zaista za svaku pohvalu, s obzirom da su najtvrđim vremenima počeli da funkcionišu I da se bore za, bukvalno, kako je samo ime kaže, sloboda mišljenja, promišljenja I egzistiranja I jedan bastion slobodne misli u ovom gradu I uopšte u našoj zemlji. Tako da mi je bilo čast da budem deo tog tima I te inicijative. Još jedan zanimljiv detalj, u ovom prostoru smo igrali tokom NATO agresije na našu zemlju 99. godine. Nekada bi u sred predstave bi se čule sirene za vazdušni napad, ali nekako duh centra I Borki Pavićević, celog njenog sjajnog tima je bilo nema odustajanja, samo borba. I koji je to projekat bio zapravo gostovanja tog projekta? Tebi su otvorila jedna vrata u Londonu I onda kreće tvoj jedan pravi profesionalni put. Neposredno posle završetka bombardovanja, ovaj projekat je pozvan na jedan festival u Londonu, na Notting Hill Gate-u, koji se simbolično zvao Istog ide na zapad. Tako da smo tu odigrali Kafkin proces 3 večeri za redom. Čak smo dobili jako dobru kritiku od kultnog Michael Billingtona u Guardianu. I na jednu od predstava su se pojavili ljudi sa kultne Laban Akademije u Londonu I pozvali me na audiciju I što kaže Englezi, the rest is history. Pa dobro, to Laban konzervatorijum kultni ima jedne svoje specifičnosti. Govorio si na tokom infant festivala I na jednom predavanju upravo o toj školi. Zašto je baš ona bila važna za tebe? Ono što je jako bitno I mislim da generalno umetnosti, o tome mora se vodi računa da ni na koji način ne postane elitistička I da isključuje zato što svi mi u sebi nosimo darove I treba da imamo priliku da ih iskažemo. Nekada to morate uz pomoć prosto adekvatnih institucija koje će vrlo strateški razvijati vaše darove. Specifičnost Labana Akademije je upravo filozofija samog Rudolfa Labana, kultnog predstavnika ekspresionističkog plesa s početka veka, teoretičara plesa, autor jedan od prvih I najboljih sistema notiranja plesa, plesne notacije, Laban notacije. Njegova filozofija je uvek bila svako može da pleše. Nevezano od godina, nevezano od oblika tela, nevezano od perfekcije koje možda balet I neke druge tehnike imaju tu vrstu isključivosti, da samo određena tela su dovoljno lepa da budu na sceni, a Laban je upravo pospešivao I davao samopouzdanje ljudima I poput mene, jer je na Laban dolazim sa neadekvatnom kilažom, možda čak I za igrača previsok, ali oni gledaju po meni suštinu, oni gledaju dar. A dar na kraju dana ostavlja trag ne tehnika, po meni.
Koji su profesori koje bi pomenuo, recimo, koreografi sa kojima si tada sarađivao kao student, kolege? Imao sam sreće da smo bila zadnja generacija te stare zgrade Laban centra. On je sada u jednom novom izdanju, ali sada postoje malo i komercijalnije mesto. Prosto diktum kapitala pravi da novac diktira studija, ne da studije diktiraju sam kvalitet. Tako da smo mi zadnja generacija, to su bili kultna Rosemary Bače, koja je avangardna koreografkinja britanska, koja je bila direktno moja profesorka koreografije. Tu su bili Ana Sanchez-Kolber, koja je specijalistkinja za tanzteatr, nemački Pino Bausch, Gary Lambert, koji je igrao sa kultnim Mars Cunninghamom. Znači, to je zaista bila ono krem de la krem ekipa i ono što je bilo jako bitno, oni su nas stvarno učili da postanemo kompletni autori, što znači ako pravite komad, morate da znate osnove scenografije, osnove kostima, osnove muzike, osnove rasvete, tako da kada stručnjacima na tim poljima pravite zahteve, ne pravite španska sela, imate konkretnu viziju, znate šta je moguće i znate da artikulišete svoje zahteve, što je kao ta preciznost u umetnosti i estetici. Tako da je taj Laban se vrlo vodio računa da smo i teorijski potkovani, jer ceo pristup Rudolf Laban je igrač, mora biti obrazovan. A koliko je bolelo dok telo nije počelo da sluša? Pa jako, posebno na časovima ruskih profesora baleta, ali što kažu, ono što vas ne slomi je može samo, neki kažu da ojača, u mom slučaju da inspiriš. Za dalje. I druga stvar, pomenuo si Pinu Bausch, da li je nekad bolje ne upoznati svoje idole? U mom slučaju se ispostavilo da jeste bila ta situacija. Moje čitavo školovanje u Londonu je bilo sa fokusom da jednog dana završim u Pininoj trupi. I nekako sam od sebe napravio eksperta za njena prethodna dela, kad su bili koji igrači, smena u stilu i tako dalje. I onda se desio taj trenutak kad nešto puno želite, onda vam to i stigne. Ali, što kaže, ona divna izreka i onda sam je zaista shvatio, pazi što poželiš, možda ti se dogodi. Meni se desio susret sa njom, hemija u apsolutno nije proradila, definitivno ne sa moje strane i to je bio jedan vrlo za mene bitan prelomni trenutak u životu, jer je to bio prvi posao po diplomiranju i odluka da sebi zapravo kažem nikada neću dozvoliti da se kompromitujem kroz umetnost, ni kao čovek, koliko god da je veliki autoritet ili umetnik preko puta mene. Jer na kraju ako izgubim čast pred sobom, ja sam zapravo u tog trenutka postajem senka samoga sebe. A svoj diplomski rad na konzervatorijumu posvetio si buto plesu. Da. Hoćeš da kažeš nešto o toj plesnoj tehnici? Buto je u jednom trenutku postao spas moj na Labanu, jer to je odjednom preko noći ja ulazim u svet igrača. To je puno tehnika koje na dnevnoj osnovi trenirate po 8-9 sati. Jedino što mi se tu nije dopalo, jer sam sedeći u ovom centru da sam igrao sa Sonjom, mi smo se dosta bavili važnošću ekspresivnosti lica, glumačkim sposobnostima. Sve se to na ovim časovima klasičnih zapadnoevropskih tehnika kočilo. Nema da koristiš mnogo lice, nema mnogo dinamičan pokret. Prosto je ubijalo neku ono, što kažu da vam duša zapleše, stalno je bila neka, osjećao sam se kao marioneta. I onda sam spas našao u butu, to je japanska tehnika koja se razvila poznijih 50. godina kao komentar na japanski gubitak, što kažu prvi veliki njihov poraz u istoriji i samim tim pred samim sobom gubitak njihovog ponosa i velikog uticaja američke spoljne politike na njihovu zemlju. Tako da se buto tehnika javila kao neka vrsta protesta, gde je Tatsumi Hijikata koji je formirao tu tehniku zapravo hteo da uradi dve stvari. Da razlabavi rigidnost japanske kulture koja ne dozvoljava ekspresivnost više od formalnog. Tako da se tehnika apsolutno bavi kako možete napraviti umetnosti svoje podsvesti. Kako možete se baviti graničnim temama travestije, animalizma, homoseksualizma na sceni i tako dalje. Znači, ono potpuno oslobađanje autora da šta god da oseti ima prava da iskaže, a opet sa druge strane se vrlo je referirao na ruralno japanski način kretanja i zapravo čuvanje starih japanskih vrednosti. Jer kada je posle Drugog svjetskog rata krenuo američki uticaj na Japan, Japan je toliko nije imao više izbora da je počeli su da dolaze loši uticaj Zapada. Znači, televizija, Coca-Cola, radio, rock'n'roll i sve što je bilo potpuno izbun za njihovu kulturu, jer oni nemaju odrobeni mehanizam da to zaustave kad krene kao lavina. Tako da je buto postaje jedna mala oaza da ne zaboravimo šta znači biti Japanac. I nakon završenih studija, koje je bilo prvo predstavljanje u Beogradu tvoje umetničko, javno?
Zapravo, opet je divno. Sedimo u ovom prostoru gde je moje prvo predstavljanje profesionalno u Beogradu bilo pre studija u Londonu na BT festivalu. I moja saradnja u funkciji prevodioca i vođe trupe. I kako je zanimljivo kako se prave puni krugovi u životu. Moje prvo predstavljanje po diplomiranju u Londonu na teritoriji Beograda je bilo opet na poziv BT festivala, koje je te 2005. godine imao prateći program u formi masterklasova. I oni su me zamolili da ponudim svoj masterklas i da pozovem još dve umetnici sveta po svom odabiru i da to budu tri pedagoga koji će svaki ponedelju dana držati masterklasove za polaznike i iz Srbije i iz regiona. I onda sam pozvao svoju dragu prijateljicu i zaista kultnu Suzanu Linke, jedan od najbitnijih predstavnica nemačkog tanc teatra, i Kristin Kono, koja je dugo bila mistress ili žena koja uvežbava igrače trupe Pina Bausch. Tako da je to sad sve isprepleteno. I ja sam održao radionicu u trajanju nedelju dana u Rexu, koja je na kraju imala neplanirano otvorenu prezentaciju, da se pojavio veliki broj ljudi, tadašnji isto umetnički direktor Nikita Mile Vojević, Ivana Milovanović iz orhestre, Predrag Bajčetić sa FDU-a i tako dalje. Tako da je bila jedna fina ekipa i tu sam zaista upoznao neke divne, divne mlade studente i jako mi je dragoceno poznanstvo sa tada jako mladim, tek svršenim studentom Ludovića Ivan Radovanijem, koji je uz moje ohrabrenje zaista me učinio jako ponosnim. Ja sam mu rekao, mislim da treba da ideš na dalje školovanje napolje, imaš veliki potencijal. On je otišao prvo u Nemačku, pritom u Holandiji, jednu od najprestižnijih škola u Amsterdamu, sa velikim uspjehom završio i sada krči svoj put mladog koreografa igrača u Portugalu. Tako da Ivan Radovan je onako ime baš koje želim da istaknem iz tog perioda i te radionice. Svoj prvi celovečernji autorski projekat Play izveo si ovde u Bitev teatru. Hoćeš da se setiš tog vremena? Da, evo sada prosto ne mogu da verujem da je to bilo 2006. godine. Prvi autorski projekat u Beogradu na inicijativu tadašnjeg umetničkog direktora Nikite Milivojevića i njegova želja i u dogovoru sa mnom da se da šansa po mom odabiru da se odabere pet izvođača sa teritorije Srbije koji će u saradnji sa mnom razmeniti neka iskustva koja sam na tom trenutku sveže donao iz Londona i naravno da naučim i ja neke stvari od njih. I to je bio juni 2006. su bile tri izvođenje. Nešto što sam dodao kao neki moj mali koncept u tom trenutku posle svakog izvođenja je bio dijalog sa publikom i koji se zvao Nakrsna paljba, jer je meni bilo jako zanimljivo da čujem neposredno posle predstave pitanja, sumnje, sugestije, ne pohvale, samo ono kritičko gledanje na to što su videli, u dijalogu sa mnom. Tako da smo na sceni bili svi izvođači, moja malenkost i publika i imali smo dijalog. Govorio si o tome koliko izvođač osjeća publiku bilo gde da igra. Hoćeš da kažeš nešto o tome? Jako je bitno, u svakom procesu rada mi kao stvaraoci se fokusiramo na toj veštini, da to što ćemo ponuditi publici je na najvišem mogućem nivou koji mi možemo da pružimo. Ali to je jedna zakonitost koja se prosto podrazumeva. Publika očekuje da će zateći uvežban komad sa nadom da je jasan koncept i tako dalje. Tako da ono što je druga zakonitost koju nekada u performansima koje gledam i po svetu vidim da se zanemaruje, mislim da je jako važna, to je da morate imati tu otvorenost komunikacije sa publikom u trenutku datog prostora u kome igrate. Jer mi govorimo, ovo je živa umetnost, ona se dešava u tom trenutku, svaka reprodukcija, snimak, arhiva, to više nije to. Znači, ako niste prisutni u tom trenutku ili ako ste suviše samo fokusirani na to što vi imate da ponudite, tu nema dijaloga. I sve zapravo u suštini izvođačke umetnosti je važno dijalog, jer ako vi posvetite pažnju energetski, zaista gledatelju, posmatraču, on će vam vrlo velikodušno vratiti. I razgovarali smo o tome kako biraš zapravo izvođače, svoje saradnike.
Evo, recimo, za taj komad. Evo, za taj komad, pošto je godinu dana pre toga bila radionica u okviru Bite festivala u nemoj zemlji fizičkog uma, tako sam je nazvao, sam sam provodio s engleskog, i nisam se rukovodio kriterijumom da moraju da budu perfektni tehnički igrači. Ja sam dolazim iz jednog backgrounda da sam jako kasno počeo se bavim igrom, tako da mene, mislim, moj uslovno rečeno šta je perfekcija, dolazak do nekog usavršenosti svog instrumenta bio jako dug put. Tako da nikada nisam zaboravio taj početak i zapravo sam zahvalan za taj svoj netipičan početak u 23. početak studija, jer sam se zapravo stavio fokus na nešto potpuno drugo. Kada biram kod drugih izvođača, prvo što gledam je njihova scenska prisutnost i harizma. To je nešto što učim od drugih umetnika iz drugih oblasti, kao Marina Abramović, koja će o konceptu prisutnosti da napravi izložbu koja traje 3 meseca, demonstrirajući taj koncept na licu mesta MoMA muzeja u Njujorku. Tako je meni, recimo, bilo zanimljivo da zapravo vidim, znate, sa harizmom i sa tom scenskom prisutnošću se bukvalno rađate. To je nešto što ne može da se nauči tokom procesa. To je meni prevashodno bitno, jer mislim da aura izvođača je ono što pamtite na kraju neke izvedbe više nego da li je noga pod perfektnim uglom ili nije. Koji su još važni ljudi iz profesije obeležili tvoju umetničku karijeru, tvoj život? Pre svega, hronološki, jedno veliko hvala, to je Sonja Vukićević, jer sam ja startovao u njenoj trupi 97. u Centru za kulturnu dekontaminaciju. Sonja Vukićević je, da kažemo, prepoznala te neki moj dar i dala mi prvu šansu. Tu su potom usledili i divna Ivana Milovanović, koja je bila producent mog prvog solo celovečernjeg projekta 2009. koja je na čelu orhestra i tadašnjeg Beogradskog plesnog centra. Velika podrška za moje radove, tu je i veliki Puriša Đorđević, naravno i moja familija, i moja sestra, i moja majka koja je bila saradnik na jednom projektu, i divna Milana Jauković, nekadašnji baletski kritičar politike, i ima tu još puno imena. Nešto o tom radu sa Purišom Đorđevićem, zapravo radili ste na filmu zajedno i stvorili ste film. Da. Pa bilo je potpuno u jednom slučajnom susretu na premijeri dečije predstave, i to je baš bio Mali princ, a pošto je Mali princ očigledno priča u verovanju nemoguće, se desilo da slučajno sedimo jedan pored drugoga na predstavi, minut pre nego što je počela predstava, Puriš se okrene prema meni i kaže, ja nisam rekao, ja sam pre godinu dana gledao onog tvog Prusta, hoću da ga ekranizujem. We do not get over pain any other way than by suffering it to the bitter end. I ja sam rekao, kako mislite ga ekranizati, pa ne možemo sada pričamo, počinje predstava. Tako da sam ja tog Malog princa to večer potpuno gledao sa onom vilicom koja mi je pala, veliki Puriša, ko će da ekranizuje. I zaista se tako desilo u saradnji sa Purišom, Đorđevićem i Mišom Miloševićem, dugogodišnjim snimateljem Želimira Žilnika. Mi smo to leto 2012. Uradili adaptaciju za kameru mog scenskog dela M solo za triuma dijalozi sa Marcelom Prustom. I onda na jesen te godine to predstavljeno na festivalu autorskog filma, onda je bilo i u jednom od programa Festa te godine, i ja sam dalje odveo taj film na Zagrebački plesni tjedan i u Rijeku. Kada smo Zagreb, Rijeka i ostala mesta, često držiš masterclass, da li su to tvoje kolege, studenti itd. Šta je ono što ti suštinski želiš za tih nekoliko dana, koliko to traje, ili nedelja, šta želiš da preneseš ljudima koje podučavaš? Uvijek idemo od pretpostavke i svi mi polazimo od sebe. To je da u njima pospešim i povećam glad za znanjem i daljem usavršavanjem. Ne samo tokom trajanja saradnje sa mnom, nego generalno da nikada ne izgubi tu znatiželju. Jer kao što je Robert Lapage rekao jednom,
suština kvalitetnog pozorišta iz vojvodinske umetnosti nikada ne izgubiti to dete u sebi i tu potrebu da se igrate i nekada čak i da se zaigrate. Znači da ne ide tu onaj suvi koncept i juranje perfekcije. Perfekcija je mrtva stvar. A ono što komunicira je neka vrsta nesavršenosti. E, u tim nekim nesavršenostima koje svi mi imamo, meni je jako zanimljivo da svojim studentima prenesem da se oni njih ne plaše, jer nekada naša neka nesavršenost je zapravo naša autentičnost, a naša neka autentičnost je neka naša neponovljivost i to zapravo može da bude naša prednost ako se njoj samo postavimo pozitivno, konstruktivno, jer nikada ne znate da li ste vi rodonačelnik nečega novog i to pospešujemo njima samopouzdanje više nego tendenciju da se uklapaju u trend ili da kažem da se utapaju u masu. Jeste teži put, što kaže Hannah Arendt, sloboda ima jako visoku cenu, ali ja lično mislim da vredi. Godine umetničkog rada obeležio se prošle godine u Madlenijanumu projektom Anatomije volje, koji zapravo zaokružuje tri solo projekta kroz koje ostvaruješ koreografsko-plesni dijalog sa velikim umetnicima poput Beketa, Handkea, Prusta, Virginije Woolf i velikog nemačkog dirigenta Furtwänglera. Zašto je baš volja ideja vodilja ovog komada poslednjeg? Upravo u kontekstu mog dijaloga ili kako pod naslov komada kaže susret sa Wilhelmom Furtwänglerom, meni je jako inspirativna njegova biografija zato što upravo moment volje u njegovom sirikulumu, u njegovoj biografiji govori da u trenutku najveća agresija na njegovu zemlju, to je nacističke dominacije u Nemačkoj, on je jedan od retkih umetnika koji odlučuje da ostane po cenu svog života sa argumentom mora neko i da ostane, da odbrani nemačku kulturu, jer ovo je užas koji nam se trenutno dešava, će proći i ja zaista želim da odbranim vrednosti jednog velikog Beethovena i drugih velikih kompozitora, svojim ostankom i zapravo predstavljanjem te muzike na scenama i tokom trajanja rata. Ono što je meni zanimljivo sa Furtwänglerom isto, on je zabranjivo da se njegova dirigovanja zvučno zabeleži. Zato što je verovao upravo u neponovljivi moment, autentičan, kada se to određena izvedba dešava i ona ne sme i nikada ne može, ako kvalitetno pristupite umetnosti, da na identičan način bude izvedena. Znači, on je verovao u moć trenutka. To je opet nešto što u mom istraživanju istočničke filozofije, ta neponovljivost i autentičnost, zapravo korišćenje svog maksimuma u svakom trenutku i tako segment po segment, sublimacija svega toga, može da vas izvede na put kvalitetnog života i upotrebe svojih kvaliteta. Kad smo već kod muzike, kako prilaziš odabiru i strukturisanju te muzičke građe za svoje komade? Pa, mislim, vrlo je teško. Ja sam od onih umetnika koji može jako teško da objektivizuje procese kroz koje prolazi. I u ovom slučaju prolazim. Oni na neki način se sami, uslovno rečeno da kažem, slože u određenu hronologiju time što dajem vremenu da se sa tim kompozicijama, da kažem, družim. Nekada i mesecima slušam kompozicije koje sam, da kažemo, kao finaliste odabrao za komad, ne znajući u kom redu sledu će biti ime. Mislim da tim konstantnim preslušavanjem svih tih zapisa koji su građa onda mog finalnog komada se pravi neka unutrašnja, da kažem, ono, dramaturgija u hodu. Dopada mi se to stalno, imam osjećaj da si ti veliki radnik, da jako puno radiš i temeljno pripremaš sve na čemu radiš. Ti tvoji solo projekti nisu često, ti dozvoljavaš da prođe vreme, da nešto prođe kroz tebe jako duboko, da istražiš jednog umetnika i ono čime bi i kako bi ispričao priču, odnosno taj svoj dijalog sa njim i kroz neke druge stvari. Pa hoćeš da kažeš nešto o tome kako dolaziš do onoga što je tvoje neko krajnje rešenje? Pa mislim da stvaranjem ovaj proces, recimo samo solo projekata koji traje 6 godina,
sa raznim producentski gledano izazovima, obstrukcijama, raznih stvari je to bilo. To je bukvalno bilo kao život u malom koje je trebalo izneti. Jednu veliku novu dimenziju, da kažemo, sam otkrio kroz taj proces, da zapravo najfantastičnije stvari upravo proizilaze iz neudobnosti. Tako da, što je obstrukcija i taj spojni zid veći, što tržište više diktira, a što ne napraviš malo komercijalnije komade, moj glavni kriterijum je da li moje komade komuniciraju sa publikom. U trenutku kada se publika bude žela da komunikacijski kod je narušen, tada ću se zapitati za odabir i strukturu i temenu s kojoj pristupam. Ja prosto ne verujem da prava umetnost može da se stvara nevjerovatnom frekvencijom i kvantitetom i brzinom, recimo brojkom. Meni ne zamislilo da pravim tri komada u jednoj sezoni i tako dalje, da očekujem da svaki nosi zaista svoj kvalitet. Tako da ti neki principi temeljnosti, uzimanje vremena, zato što komad je kao neka vrsta bića. Vi morate da pustite da se biće formira pre nego što dođe do onog finalnog, da kažemo uslovno rečeno, porođaja koji onda produkuje, onda može da vidi publika. Znači, morate, faktor vremena je kao i u životu. Kako ti kao umetnik tražiš svoje mesto, boriš se za neki svoj prostor? Kako vidiš ovu trenutnu situaciju u svetu? Meni je najvrednije iskustvo posljednje dve godine bilo sa dragom koleginicom i saradnicom Milicom Konstantinović, smo bili na čelu Infant festivala, međunarodnog pozorišnog festivala, pokušavši da kroz dve teme, jedne godine tema festivala bio svet u fazi postapokalipse, jer to je bilo ono vreme kao da li će Nostradamusovo proročanstvo da se obistini i šta se onda desilo posle nedočekanog velikog praska koji se nije desio, opet je bilo kao gde smo. Sljedeće godine je tema bila snovi. I jedna i druga tema se ispostavila da sa našim konstruktivnim pristupom nije imalo kao rezultat dva depresivna izdanja festivala, dva disfunkcionalna po sadržaju, nego smo zapravo ponudili umetnike i uopšte pristup te materiji na konstruktivan način, što znači rad, što znači, iako je situacija teška, vi dalje imate razloga da promišljate tu situaciju i da pokušate da nađete način da je prevaziđete, da se nekada možda pomirite sa činjenicom da nikada nećete moći da pomirite svet, promenite svet, ali to ne znači, vi ni u jednom trenutku nemate opciju da stanete. Svet, zato se i bavim negde pokretom, što na najbukvalniji način me podsjeća svaki dan, život je kinetik, pokret. Znači, pokret ne postoji ako se ne krećem. E, tako pristupam i svakom danu i promišljenju, moramo da ostanemo, što kaže jedan kultni mistik Gurdžijev, većina ljudi provede život kao šetujući spavači. Uz određene procese i zapravo ogroman rad na sebi, vi se svaki dan opirete toj tendenciji da se uspavate i da zapravo budete u trajnom budnom stanju. Koliko god da boli, mislim da je to bolji scenarij. Hvala, ostani budan i vidimo se onda na Infantu. Dobro jutro.